Sezona TV serijala koji se od marta prošle godine emituje na RTS-u. Emisija s Tamarom u akciji. Prva epizoda četvrte sezone na programu je u petak, 29. septembra. Na poziv autorke emisije i RTS-a, novinari beogradskih redakcija posetili su Tamaru Grujić i njen tim u akciji pomoći porodici Popović iz Kladova. Mi smo imali privilegiju da zavirimo na gradilište pre porodice. Popovići su na drugom mestu i dok mi snimamo, još ništa nisu videli. Ja sam prvo zahvalna svima koji su pomogli u tome da Tamara prvo dođe u Kladovu, a drugo, to je i neki uspeh za moju decu, za sutrašnji njihovu dalju budućnost. Mislim, za njihovu dalju budućnost. Da ipak njima malo olakšam na neki način svoj život. Što se lično mene tiče, najneophodnije je bilo da se kupatilo prilagodi mojim potrebama kako bih higijenu mogao da održavam sam. Da li će to biti tvoj novi svet? Da, da se ja malo osamim od njih i da ne moram baš stalno uz njih. Pa kad se naljutim da ide malo svoj mir. Jesenja sezona sa 14 novih epizoda serijala S Tamarom u akciji kreće na RTS-u ovog meseca. Pomažemo da 14 porodica živi bolje. Ne samo što pomažemo da 14 porodica živi bolje, već i mi kao ekipa upoznajemo divne ljude koji su spremni da nam pomognu. I zaista smo do sada imali sreće da smo se nekako oformili, da smo napravili neki imidž kao emisija i gde god da se pojavimo, lokalna samouprava je spremna da nam pomogne. Jedna od priča nastaje ovde u Kladovu. Kupatilo će biti dostupno Dušanu, Milica će dobiti svoju sobu, a mama Gordana novu kuhinju. Ova porodica zaslužuje to. Oni su, ljudi imaju hendikepirano dete, žena je sama, malo dete imaju, tako da svakim čast. Da li vam je i to bio motiv za rad? Pa i jest, i jest. Ali bilo nam je i da se i mi dokažemo kao firma i kao ljudi. Radovi na kući traju 5 dana, izazovi se smenjuju i za to vreme nastaje potpuno nova slika. Mnogo je lako raditi kad znate da nekog ispunjavate, da mu ispunjavate život, kreće iz početka, ima priliku da, za nešto bolje, za nešto lakše, tako da nam i to dodatna energija za, u stvari za rad. Dali smo sve od sebe, a i određene stvari koje nisu bile dogovorene i planirane, mi smo zajedno sa ekipom S Tamarom u akciji dodatno realizovali. Kao magnet, ekipa S Tamarom u akciji okupila je ljude na zajedničkom zadatku. Konkretno, finansijski opština Kladovo je dala oko 600.000 dinara u ovoj akciji. Sve službe koje su tu stavljene su na raspolaganju i pomažemo sve ono što je od nas zahtevano, tako da mislimo da smo i za primer i nekim drugim opštinama kako zapravo možemo u jednoj takoj akciji svi da damo svoj doprinos. Novinari beogradskih medija došli su da zabeleže ovu priču i svi su radili sa posebnom motivacijom. Obično reality emisije imaju neki pežorativan prizvuk, jer pokazuju onu lošiju stranu ljudske prirode, ali ovakvi reality programi koji imaju humanitarni karakter uvek treba podržati i o njima pisati. I ja sam za to i moja kuća i politika uvek podržavaju ovakve emisije, zato što pokazuju najlepše u čoveku. Na gradilište porodične kuće Popovića u Kladovu došao je i lokalni poštar, koji je u stvari omogućio da njihova priča izađe iz anonimnosti. Tako su se u ovom slučaju složile sve kocke.